pomaže Bog oče, hvala što hoćete da pričate sa mnom. Bog pomogao. A s kime ako ne sa svojim? Neka svoga je gori vuka, što bi rekao naš narod. Da. Pa hteo sam da vas pitam, da danas može često se čuje da primjer da prijatelj kaže prijatelju ili da roditelji poučavaju decu da ne treba biti dobar, da je danas biti dobar se ne isplati, da treba nekad biti bezobrazan. Sad ne znam kako sa pravoslavne strane, iz ugla pravoslavlja gledati na to. Pa kompleksno je to pitanje oko toga šta je biti dobar i šta to u stvari u sebi znači. Hristos sam kaže, ja nisam došao mir da donesem nego mač. Što će reći da je Hristos nama rekao da je došao nešto da odseče. Naravno da odseče sve ono što nas ne čini onima koji mi jesmo, a to je da smo mi božanska tvorevina. I u tom kontekstu biti dobar. Nema alternativu. Naravno da tako treba biti dobar. Ali Sveto pismo nam dalje pokazuje što to u stvari ima neko svoje dublje značenje, ta dobrota. A tamo kaže u Svetom pismu, budite mudri kao zmije i bezezlani kao golubovi. Sjećam se jednog razgovora sa blaženopočivšim patrijarhom Pavlom, koji on kaže to onako u svom lepom maniru i njegovom duhu. On kaže, a vidiš čoveče Boži kako je to naš narod lijepo objasnio tu divnu evanđeonsku rečenicu Hristovu. Naš narod je to rekao, dobar i lud braća su. Šta nam je ovdje poruka? Da sve ima meru rasta. Ne možemo dobrotu shvatiti kao budalaštinu, kao glupost. Ne možemo se pod velom nekakvog pravoslavnog čoveka i bića dozvoliti da neko ima pravo da nas gazi i tako dalje. Što znači biti dobar? Da onog momenta kada neko atakuje na porodicu, na moju decu, na ono što je svetinja moja, da ja tog momenta budem dobar i da idem za njim i molim ga da ih ne tuče. Kao sin koji brani oca pa kaže, aj udar ga još jednom. I onda je otac morao reći posle 5. puta, nemoj me više braniti, majke ti. Tako da ta dobrota, ona u sebi ima jedan oblik, jednu meru rasta koju zaista treba da pristupimo evanđeoski. Mač. Gde je Hristov mač? Dakle, postoji ta crvena linija preko čega nećeš moći. Tada dođemo do onoga da niti je na jednoj strani, niti je na drugoj strani. Niti je protiv ovih koji su radikalni, kažu nemoj da budeš dobar, niti je za one koji kažu a priori apsolutno moraš da budeš dobar. Dakle, ni jedno ni drugo nije, nego postoji ta crvena linija koja negde prosto mora da nas razdvaja i da nam postavi meru rasta. Šta je dobrota? Ja kao tvoj duhovnik, ja nisam zainteresovan da tebi bude dobro. Ja bih volao da ti bude dobro i skoro sam radostan kad je tebi dobro. Ali ono što je moje interesovanje da ti budeš dobar. Da ti budeš čovjek. Da ti budeš milosrdan. Milosrdan. Mio. Ali isto tako da ja vidim u tebi jednog hrabrog Arsenija, što prevedeno znači hrabar. Jer hrabrost je odlika pravoslavnog čovjeka. Onda znači biti dobar je biti hrabar. Nije lako stati pred nekog čovjeka i odseći mu, kako Hristos kaže, ja sam došao mač da donesem nemir. Nije to laka dimenzija. Nije to lak postupak. A od nas se traži i iziskuje da mi zaista budemo hrabri. I da tada hrabro postupimo. Recimo, sestra ti je krenula lošim putem. Pa naravno da se nećeš složiti sa time. Pa šta je tvoja dobrota? Da ne diraš sestru, da joj ne kažeš ništa i da ona ide dalje tim putem. Pa ne, ti si dobar ako joj kažeš. Ti si dobar ako si ljut. Ti si dobar ako je postaviš pred sebe i kažeš kreni dalje, ne znam šta će ti biti. I ne znam kako ćemo završiti ovo, jer to gde ideš nije dobro.
Zar se od tebe kao brata onda ne traži da tvoja dobrota bude u tom smeru usmerena? Zašto bi ti tada bio loš čovjek, loš brat? Jer si ti sestri rekao, sram te bilo, kako se to, gazdiš i mene, i tatu, i mame, i celu familiju nam blatiš. Zar to nije dobar onda? Tako da ne možemo tu dobrotu staviti u nikakav kliše, u nikakav oblik, pa da to ima takav oblik. Kao što pravoslavlje nema gabarit. Gospod ne bitiše u umu. On nigde nije rekao kako tako mislite u glavama svojim, što tako pomišljate u srcima svojim. Srce to je nešto što nije gabaritno. Srce je nešto u što može Hristos da stane. Jer Hristos i celo njegovo biće, celo njegovo tvorina, celo njegov oblik je bezgabaritan. Hoćeš u ljubav, hoćeš u dobro, hoćeš u čemu god hoćeš. Nema gabarit, nema oblik. Može da stane samo u nešto što nije gabarit. Tako da dobrotu ne možemo da postavimo klišeizirano, znaš, ovo je dobar, ovo je loš. I sad, ako si ti dobar u ovom svetu ne dobrote ili već čega god, što bi tvoje pitanje značilo da čuješ to jako često kroz svoj život, onda ako ti nisi u gabaritima dobra kao pravoslavne orijentacije, onda si van gabarita dobra ili lošega u ovome što nam nudi ovaj svet, pa bi ti trebao da budeš malo drčniji, malo bezobrazniji ili već ne znam nije kako. Znači, ne možemo na to pitanje odgovoriti sa klišeom, moramo ga staviti u negabaritni prostor i sagledavati ga široko. Da ponovimo sa početka. Budite mudri kao zmije, bezazleni kao golubovi, ili što patrijarh kaže, počevši Pavle, kada kaže, vidiš kako je to naš narod lepo objasnio. On je rekao, dobar i lud braća su. Dakle, ne možemo tu dobrotu stavljati u ludost. Ali isto tako, ne možemo ne biti dobri kada nekom treba pomoći, a taj nije možda i zaslužio, a ti hoćeš da budeš dobar. Taj svet o kom pričaš bi ti rekao, ne bre, on nije zaslužio. Pa ko sam ja da mu ja sudim, ali on zaslužio ili nije zaslužio? Ja tada nisam orijentacije da li on zaslužio ili nije zaslužio. To je moje biće. Moje je biće da tom čoveku pomognem. To je moja dobrota. I ja nemam problem sa time da li će taj to da izvrednuje ili pak neće da izvrednuje. Da li će posle 2 koraka da me zgazi i da pljuje po meni i da obezvredi svu onu moju dobrotu, to je njegov problem, nije moj. Ja odabirem da budem dobar, a šta će on s time? Ne znam. Da, pomenuli ste našeg patrijarha Pavla koji kaže da treba razvijati i dobrotu, ali i mudrost u isto vreme. A spomenuli ste i crvenu liniju koju ne treba prelaziti. Kako da mi sada, kada nam se dešavaju, na primjer, situacije na poslu i ovako u društvenom životu, gde bolje prolaze možda ti koji da kažem, nemaju ni tu crvenu liniju, možda prelaze sa druge strane, kako da mi sad da nađemo sebi motiv da mi budemo dobri ako vidimo da takvi ljudi prolaze bolje u životu? Kako današnji ljudi možda tumače? Šta je bolje? To što imaju novca, to što žive nekim našim viđenjem, boljim životom, jednostavnijim, u punoći nekog hedonizma, mogu da ispune svake svoje želje. O tom pričamo kao bolje. Jer, kaže... Da, to je nešto što današnji svet i današnji ljudi u svetu danas vide kao bolji prolaz kroz život, da tako kažem. Hajde da to pojasnimo iz jednog drugog ugla. Moja orijentacija života nije samo zato što sam ja sveštenik, nego baš iz te orijentacije života ja sam sveštenik. I moja orijentacija života da ja imam život posle života i da je ovo samo jedna scena koja me definiše u kom životu ću, u kakvom obliku života ću živjeti. Ovo je samo definicija toga života. Ovo nije život. I sada ja u toj definiciji, unutar sebe, svoga bića, ja osjećam da je taj moj boljitak u nebeskome carstvu sa svim onima Srbima, čestitima nebeske Srbije u koju ću jednog dana doći.
hipotetički da postavimo stvari i da kažemo ovako. Da je to samo jedno moje razmišljanje o tome koje duboko ja u to verujem i jednog dana kada završim po nekome ovaj život, a ja scenu kretnje ka nečemu i završim ja tu svoju scenu kako ja u to verujem i doživljavam duboko u sebi i nema tamo ništa. Ja sam tog momenta u jednom događaju kada se ono u što sam duboko verovao, način koji sam živio, nije desio. Jednog trenutka neću se osjećati prevarenim. Ja se neću osjećati ružno, izgubljenim. Jer ja sve što bih živeo ovdje u životu, ja ga i u bilo kom obliku, i bilo kojim ponudama, ne bih živeo tog bolje, ne bih se napijao, ne bih se drogirao, ne bi imao 500 žena, ne bi imao ništa to što se smatra bolje. I ja zaista tada u tom trenutku, ja ništa ne gubim, jer sam prošao život baš bolje. Jer ja već jesam u bolje. Moj odabir je ovakvog života i to je za mene bolje. A kada saznam da moj put, moj odabir, u stvari jeste put ka nebeskoj Srbiji, pa ja ne da sam u bolje. Ja to nemam čak ni ovozemaljsku reč, niti rečenicu da kažem, da objasnim šta je to bolje. Da taj doživljaj, te radosti, tog ispunjenja, tog smisla, na kraju tog života, koji kroz onu scenu događaja da se orijentišem kud ću biti, ja ne mogu pisati rečima šta to znači. Dakle, pričati o bolje možemo na više aspekata. O tom bolje, kako ti si postavio pitanje, ja stvarno ne razmišljam, ja ga ne doživljavam. I ne mogu onda ti objasnim, ja ne mogu tako ti odgovoriti na pitanje ko je onda u bolje. Moj mir, trenutak kad izađem na ulicu i deca idu u školu i svi se zalete i zagrle me. Ljudi koji me pozdrave, koji žele da s njima razgovaram, ja s njima, oni sa mnom. Taj trenutak kada mi zaista živimo tu lepotu jednog zajedništva, jedne harmonije, ljubavi. Šta je bolje ako nije to? Šta je onda bogatstvo ako ne taj dečiji zagrljaj, te prostote i tog htenja da otac Aco stane i da s njima porazgovara? I kad je za njih to u tim malim, a velikim ljudima, u tim okicama koji su puni iščekivanja i radosti i ljubavi koje pršti na sve strane, ja sam bolje dobio. I za mene je to onda bolje. A s druge strane, na to možemo da gledamo i na sljedeći način. Vi niste od ovoga sveta, a kako niste od ovoga sveta, sve će na vas mrzeti, kaže Hristos, nama svima. Dakle, onoga trenutka, kada se mi orijentišemo na neku drugu stranu, naravno da smo se mi tada deklarisali. Pazite, prvo smo se deklarisali onog momenta kada smo se krstili. I tog momenta mi kažemo dve stvari. Prvo pita nas sveštenik, odričeš li se satane? I ti kažeš 3 puta odričem se. Kada si se 3 puta odrekao, sveštenik decidno kaže, duni i pljuni na njega. Ti kažeš, Sale moj mili, šta bi ti napravio ti neko pljune u facu? Razgnevio bi se. Pa vidi, naravno da bi se razgnevio jer je to đavolski atribut. Pa šta misliš da taj koji ti atribut taj dao, a koji on jeste taj atribut, pa šta će on napraviti onda? A mi smo tog momenta to napravili. Odrekli ga se i pljunuli mu u facu. Dakle, mi smo se deklarisali. Jer sljedeći moment je, kada na to isto krštenju sveštenik pita, pristupaš li Hristu? Pristupam. Veruješ u njega? Verujem u njega kao cara i Boga. Pokloni se njemu. Poklanjam se Otcu i Sinu i Svetome Duhu, Trojici jednosušno nerazdeljivoj. To je ono sve što nam kaže trenutak krštenja. Mi smo se deklarisali. Hristos ovde i mi u Hristu i Hristos u nama i nama je put Hristolik.
Pa to je bolje. A s druge strane, odgovor da nastavim na ovo pitanje. Zašto bi se taj isti, sa tim istim i takvim atributima, bavio sa onima koji mu nisu pljunuli u lice? Koji ga se nisu odrekli? Što bi se bavio s njima? Pa oni već jesu tu. Ne, s njima mora da se bavi na drugi način. Da ih uljuljkuje, da ih miluje. Imate mnogo primjera kod svetih otaca koji govore baš o tom pristupu kada imate razgovor kako đavo obmanjuje čoveka. Pogotovo vama koji ste mladi, koji ste puni duha, puni života. Nigdje đavola nećete čuti da kaže ne postoji Hristos. Ma ne postoji kakva Biblija, to pisali neki ljudi koji onako bili nekom magnovenju i tako dalje. Nema to toga. Ne. On kaže, da, pa kako ne? Pa Hristos postoji. Pa i treba da čitaš Sveto pismo i da se moliš. Ali sutra. Sutra, ne danas. Danas imaš mlad, nema sad daš, imaš vremena za to. Da ti trošiš vremena, ovo ti prolazi. Ne, sve u svoje vreme, nema žuriš. Polako čitat ćeš. Ali sutra, malo. Naravno da će se onda on baviti onima koji su zaboravili to sutra malo, nego su uzeli odmah. Pa su odmah čitali Sveto pismo, pa su odmah o tome razmišljali, pa su se ozrcavali, pa su čitali Svete oce, pa su čitali psaltir, pa su čitali prolog, pa su čitali besede vladike Nikolaja u tom prologu i tako dalje, slažući se jedno za drugim, slažući svoje biće, usmeravajući svoj život, puneći ga boljim, kvalitetnim, jedino dobrim. Naravno da će se baviti njima, naravno da će im remetiti smisao i put i naravno da će dobijati onda određene iskušenja, određene rečenice, određene događaje koji će vas u tome remetiti onako blago, a ako je neko labavi i grubo smućivati, da kaže čekaj gdje je moj život i kakav je moj smisao života. I što je onda to bolje kada ja baš zbog moje vere moram da trpim i da nosim. Braćo moja, pa Hristos nam je decidno rekao, ko hoće, ne moraš, ko hoće za mnom da ide, neka uzme krst svoj i krene za mnom. Pa Hristos je taj krst jasno definisao šta taj krst znači. To znači Via Dolores, put stradanja. To znači Golgotu. To znači da na toj Golgoti on bukvalno ima fizički bol, stradanje, koju mislim da je brutalno opisao Mel Gibson. Neki su ga zbog toga osudili, jer je brutalan. Ali mislim da u našem svetu mora sa takvim elementima da se izađe pred nas, jer sve ostalo mi labavo shvatimo. Mel Gibson je to brutalno pokazao. U brutalnom stradanju Hristova su to bili brutalni bolovi. Taj krst je Hristos rekao. Taj moraš poneti. U svetu ćete imati nevolju, ali ne bojte, ja nadvladak svet. Svet će na vas mrziti, ali znajte, pre vas je mene omrzao. Kao ovce među vukove vas šalje. Dakle, u dolinu plača vas šalje. Dakle, Hristos nam je sve objasnio šta taj krst znači u sebi. Zašto mi sad tražimo drugi krst kad nam je on taj krst oblikovao, ali ne rečima samo. Jer Hristos je logos, Hristos je slovo, Hristos je reč. On nam je to pokazao delom, tu reč sproveo u delo. I tamo nam pokazao sljedeći moment. Oče, ako može ova čaša da me mimo iđe, ali po tvojoj, ne po mojoj volji. Ako li njegova čaša nije mogla da obiđe kao sina jedinca, a što nas naša da mimo iđe? Što bi mi onda tražili taj benefit da nam bude lako, da idemo linije manjeg otpora? A shvatili smo 1.002 puta koliko ta linija manjeg otpora u stvari nosi težine, bola, patnje, na kraju krajeva sa mnogo žrtve i malo rezultata. Ta žrtva je onda ništa, to nije žrtva. To je samo istrajavanje u pokušaju da nam bude lakše, u stvari nam bude jako teško i bude još teže jer ništa nismo napravili. U stvari napravili smo samo loše. Tako da i ovaj odgovor na to pitanje ne može da bude tako jednostavno, znaš, uzmi ovo pa uzmi ono.
što je i lepota pravoslavlja. Pravoslavlje nije vera. Pravoslavlje je način života i stanje. To je dobrovoljno htenje da idemo za Hristom, da uzmemo svoj krst. I kada to prinesemo, to je ta luča, to je taj žar, to je to što prinosimo u to nebesko carstvo, u nebesku Srbiju. Ljudi, s čime ćemo stati pred Vukašina? Da ostavimo Hrista kao veličinu koja je nama nedostižna. S čime ćemo stati pred Vukašina? Pa mi moramo stati sa žrtvom i stradanjem. S čime ćemo stati pred Miloša Obilića? Pa mi moramo sa htenjem da je najveće delo čovekovo život svoj dati za drugoga. On je pokazao šta je čast i obraz. Vidjet ćemo na kosu u kojoj vjera, ko ne vjera. Svoj obraz on je pokazao gde je. Ne žaleći svog života. Šta ćemo sa onim braniteljima Beograda u trenutku kad su svesni bili da ginu? Kada im izađe njihov kapetan i kaže mi smo izbrisani sa spiska. Nas nema u vojnoj komandi. A mi nemamo alternativu. Mi imamo ispred sebe put, a iza nas je Srbija. Ja lično ne mogu to da ispričam, a da nemam emociju. Ja sad njega vidim pred sobom. I sad idem da pita, ko ne može, ko nema snage, sad nego odustane, ništa mu neće biti zamereno. Ja se baš pitam, ko bi u tom trenutku pa mogao da odustane? Od čega da odustane? Ko je on tad tog momenta kad odustane? Šta je on kad odustane? Dakle, više je uopšte nebitno da li je ispred tebe tada život kao življenje ili život kao smisao. Šta će tebi to životarenje kad ti nisi ništa, niko i nemaš oblik, nemaš stanje? Što bi ti životario? Zašto? Pa naravno da ti je onda tada cilj, pravac i put da ti ideš u život. I da je to ispred tebe. Zarad spasa onoga što je iza tebe, jer to što je iza tebe, ti to braniš. Kako ćemo stati pred Lazara koji kaže, ja ne brinem pred koliko vojsku stajem, nego koliko svetinju branim. O kojoj svetinji mi pričamo? O kojoj svetinji mi danas pričamo? Pa mi ne pričamo danas o najosnovnijoj svetinji, a to je porodica. I da mi u svom hedonizmu ili tom boljem, tako, mi smo danas skloni da, pa šta okej je, to je moja seksualna orijentacija. Pa ja ne mogu da se složim sa time i da onda budem tolerantan. Tolerantan znači da ja tog momenta unutar sebe, tolerancija, znači da sam ja, sad mi pobeže misao u brzini, tolerantan, to je neko ko odobrovoljava nešto. Ja ne mogu na to da budem tolerantan. Ne mogu. Neka svako ima svoj odabir, ima pravo slobode. Ali pravo slobode ti neke stvari onda oduzima. Ne možeš ti imati slobodu, a da to nema koštanje. Ne možeš biti isti, a ti si izašao iz dela nekog kruga koji postoji, koji bitiše. Pa nismo mi više sami. Nismo se mi jedini rodili, pa smo mi sad jedini, pa mi imamo pravo da gradimo neku svoju priču. Mi smo deo nečega. Ako se ti Srbinom možeš zvati, a možeš jer si rođen kao takav, definisat će te kao Srbina. Samo način života ako ti živiš sa svim ovima o kojima smo i kojima nismo pričali, možemo pričati. Kako ćemo pred njih stati? A naši su, tu su, savremenici su. Zar ne čujemo i danas Savu Justina koji kaže, kakva tmina, kakva pomrčina. On je to još govorio 50. godina prošloga veka. Ili to ječi od onda, ili se nešto desilo u eteru i vasioni, nemam pojma, ali svakako ja to i dalje čujem u ovome trenutku i dalje viče tmina i pomrčina.
s time što bi pomrčina bilo još sa malo svetlosti. Ovde nemam nemam viđenje to pomrčina, meni je to onako pomračenje više nego pomrčina. Tako da, verovatno, Avina rečenica i danas ima neki tok događaja i tako dalje. Dakle, o tom bolje. A mi možemo da pričamo, ali na dva aspekta, zavisno na kojoj smo obali. Moja obala je da je ovo prolazni tok moga puta, a da ja idem u život. Uzmimo to da nekako možemo da imamo nekakvu priliku pa da pričamo o našem neonatalnom procesu kad su bili maminom stomaku. Pa ista je stvar. Da je nas neko pitao hoćemo da izađemo iz maminog stomaka, mi bi rekli ne. Šta nama treba posle ovoga? Odlazak iz maminog stomaka je za nas smrt. Jer mi odlazimo u neizvestnost, nemamo pojma kakav život, gdje život, otkud život. Kad je tu život, život već postoji. Tako da to prevedemo sada na naš život i život posle života, to je život posle smrti, a smrt kao definiciju uopšte ne postoji. Ni medicinski, čak ni naučno ne postoji smrt, jer ćelija je besmrtna i to je dokazano naučno. Dakle, smrt ne postoji. Postoji nama neko objašnjenje da mi sebi prelazak iz oblika prolaznosti u oblik večnosti mi nazivamo smrt. Pa to i može dete iz majčinog stomaka u trenutku rađanja da doživi kao smrt. I sigurno je, i hvala Bogu da nam je Bog ostavio da nemamo sećanje na taj moment rađanja. Ja verujem da bi mi imali traume iz tog procesa života neizbrisive, koje je pitanje kako bi na koga delalo kad bi se mi toga svega sećali. Mi se toga ne sećamo, pa zato možemo da živimo dalje. Ali to je Bog dao da to bude tako. Tako da, dve su obale koje možemo pričamo šta je bolje i kome je bolje i kome nije bolje. Na kraju krajeva, pravoslavlje, da ponovim, nije vera, to je način života i to je stanje. I ja kao pravoslavni čovjek, ja sam već u bolje. Šta god da se dešava. Hvala, oče. Sad, spomenuli ste Javu Justina, spomenuli ste i cara Lazara. Sad, kako ljudi koji, na primjer, ne znaju za to šta je nama ostavio car Lazar, šta je nama ostavio Ava Justin, čemu oni da nađu motivaciju? Mi koji se bar trudimo da to dobro gledamo kroz evanđelje, a ne kroz neku, da kažem, ljudsku prizmu. To ste sad objasnili. Sad, kako ljudi koji možda ne znaju za to, koji tek, da kažemo, ulaze u tu neku, da kažemo kako mladi danas kažu, priču, kako oni da nađu motiv da i dalje čine dobro, da budu dobri, onako kako se shvata danas? Pa počeo bi sa rečenicom evanđelskoj kaže da niste znali ne bi greha imali, sad kad znate greh svoj nosite. U današnjem svetu tehnologije i tih nesrazmernih mogućnosti je zaista unutar sebe, svoga bića, ne mogu da prihvatim da neznanje postoji. Ja zaista mislim da u ovom životnom toku događaja postoji samo ono što naš narod kaže u jednoj fenomenalnoj rečenici kao i svoj mudrosti narodnoj, jer je narod mudro svoju izvlačio iz evanđeoskog bića svoga, gdje on kažu, ako nešto hoćeš tražiš način, ako nešto nećeš tražiš razlog. To je aksiom, nepobitna istina. Smatram da smo mi mekani, metiljavi, da smo dozvolili sebi XY stvari, da nećemo da znamo, jer kad znamo, onda se od nas očekuje, kad nas očekuje, onda imamo odgovornosti, kad imamo odgovornosti, onda tražimo da budemo zaista i odgovorni na tom nekakvom putu spasenja i svega ostaloga. I mislim da mi samo u ovom trenutku imamo da nemamo htenje, a ne da nemamo znanje. Jer svako će to spoznati i saznati. Čestujem, poštujem one naše dobre momke koji su navijači i koji kad grunu sa nekakve utakmice Kosovo je Srbija i tako dalje, pomozi Bože i tako dalje.
Sve to ima jednu svoju pozitivnu notu, jedan svoj kvalitet, jedno svoje dobro, međutim nedovoljno. To je energija koja je samo u jednom kvantitetu, ali ne i u kvalitetu, jer tu nema sile. A sila, to je samo sila Svetog Duha. A da bi bila sila Svetog Duha, moraš da živiš Svetim Duhom. Jer kaže tamo u Svetom evanđelju, Sveti Duh bitiše tamo gdje on hoće. Tamo gdje on hoće. A on hoće tamo gdje je čisto srce, tamo gdje su dvojica i trojica, u ime moje, onda sam i ja sa njima i tako dalje. I sve to jasno uobličeno, izdefinisano. I mi kao Srbi, kao narod, mi zaista imamo i blagoslov, ali imamo tada i jednu veliku odgovornost koja to je blagoslov, jer mi ne moramo da lutamo. Ne trebamo da lutamo. Mi samo trebamo da idemo putem pravoslavlja i putem svetosavlja. Pravoslavlje i svetosavlje potpuno je ista stvar, jedno ili drugo. Bog vam pomagao, Bog vam pomagao. To je pravoslavlje. Pravoslavlje, ja prekinem jednu misao govor da pozdravim ljude koji kažu pomaže Bog. Pa to je pravoslavlje. Pa nismo u tome uštogljeni jer mi sad snimamo neku emisiju i sad stojimo i kažemo ovo sad ne ide u emisiju. Pa ide u emisiju, to je život. Mi smo na polju, imamo život, imamo događaje. Imamo ljude koji nazivaju Boga. Šta je više važno od toga? Naša emisija? Pa ne, tad je važno Bog ti pomogao. Jer je tu sila Duha Svetoga. Tamo imamo samo ostrašćeni navijački moment. I ja ne osuđujem te ljude. Ali isto tako zapitam nas šta radimo, šta ne radimo. Zašto ne oplemenimo i osilimo te dobre momke? Jer ako ih ne osilimo Duhom Svetim da to bude čestita i zdrava sila, ona druga dolazi sama po sebi. Jer tamo gdje nema Boga, ovaj dolazi bez poziva, bez želje tvoje ili ne želje i tako dalje. Ne kuca. On apsolutno ne kuca. Onog trenutka kad nema Hrista, to je njegovo. I to je tačka. Taj pristup onda mora da bude jasan u nama i mi ćemo shvatiti da to ne postoji šanse da mi Srbi imamo mogućnost da se izvadimo na tu rečenicu ja nisam znao. Kao i ruski narod. Isto tako. Smatram da ćemo mi Srbi, mi Rusi ili mi Rusi i oni Srbi, što je za mene potpuno isto, posebno odgovarati pred Bogom jer mi imamo što niko drugi nema. Mi imamo u ovom malom narodu toliko heroja, toliko česnih ljudi, toliko čestitih ljudi, toliko umnih ljudi. Na ovom malom broju je to procentualno ogromno. Ogromno. Rusi imaju Svetu majku koja im, a Bože oprosti mi ti majčice sveta, pa ona svaki dan pije kavu s njima. Bukvalno. Tu je, opsvedočeno, živela, mazla ih, podizala ih. Pričamo o bogorodicama, čudotvornim ikonama njenim kojih je po Rusiji čudo. Zašto je to mnogoljuden narod, mnogoljudni narod ima spektar događaja. Naravno da je Sveta Majčica onda tu bila i tako dalje. Znamo zašto je to tako, ali je tako. Moglo je biti bez toga. Samim tim što su oni to imali i mi ovo, pa mi smo više odgovorniji nego bilo ko drugi na svijetu. Mi moramo shvatiti da nećemo imati prilike da se na ovaj način nešto vadimo iz nečega. Ne, mi ne možemo se izvaditi, mi samo možemo promijeniti način života, osvijestiti sebe, što pre sebe osvijestiti i dovesti sebe na put spasenja. Srpski narod, bez pokajanja, samo ambis. Hvala oče. Bogu hvala. Još jednu stvar bih vas pitao. Spomenuli ste malo pre gde nema Hrista. Tu je nepomenik. Sad, svi mi negde poznajemo ljude koji nisu u veri, koji možda iz nekog razloga, da ne ulazimo sad koji su sve razlozi, odbacuju da je pravoslavlje tačno, odbacuju Hrista. A možemo da posvedočimo da su oni dobri ljudi.
kako je to dobro onda, ako se nadovežemo na ono što ste rekli malo pre, da gde nema Hrista, tu je nepomenik, i da li zapravo tu nema Hrista, ili je on tu i čeka nas? Tu je suštinsko dobro. I tu suštinski ima Hrista. Ali taj neko mora da potvori vrata i da tada ceo svoj život hristoliko oplemeni. Od tog čoveka svi imaju koristi. Ali on nema koristi. Jer nije pustio Hrista. Samo sa Hristom će on imati koristi. Te velike i suštinske. Ima ona priča kada kaže u toj priči: čekam te napolju. Uđemo mi u crkvu, pa se tu nešto uprepodobimo, pa smo mi se tu nešto kvalitetni pravoslavni glumci, jer smo na nekakvoj sceni. Liturgija je. Pa se tu, ne znam, treba držati ruke ovako, pa se treba onako, pa hiljade pravila, koje nisu kao takva loša. Međutim, kada ih namećemo kao jedino dobro i kao jedini smisao, ona postaju loša. Jer to kako mi u crkvi se uprepodobimo i glumimo tamo, nas se čeka da mi to živimo u životu. Da kada izađeš sa liturgije na kojoj si se pričestio, na kojoj si se sjedinio sa Hristom, izađeš napolje i neko ti psuje, neko te ruži, neko ti govori ružne reči. A ti tad kažeš: brate moj, dođite zagrlim, tebi nije dobro. Dođite zagrlim, brat moj. Sve ti opraštam, ok, ne znam zašto mi to radiš, jer ne vidim svoju krivnju, ali ok, ja to ni ne razmišljam o tome. Ja želim da tebe zagrlim jer te volim. Jer ne mogu sada unutar sebe, liturgijski oplemenjen, jer ne mogu drugačije da imam poriv drugačije nego da te volim. To je hristolikost. A mi onda sretnemo te ljude koji su van crkve, nemaju Hrista, uslovno rečeno, jer takvi mislim da ne postoje, nego samo s njim ne žive. I onda taj ti pokaže da ima smirenje, da možda te istrpi, jer ti se nešto bulazniš, nemaš pojma što pričaš, to on sačeka, pa ti to onda objasni. Pa ima 200 kada i 300 saču dok dođeš ti sebi. A ja kao pravoslavni se derem, zjam, nemam smirenja, nemam strpljenja i tako dalje. I zaista sada, kada bismo mi tog momenta bili na sudu, pa koga bi Hristos zagrlio? Mene kao nazovi pravoslavca ili njega kao opsvedočenog životnog pravoslavca sa necrkvenim elementima? Pitanje je zašto taj neko ko ima kvalitetne obrise jednog zdravog hristolikog čoveka nema crkvenost. Ne opravdava to njega, svakako. Ali ne znamo ni zašto taj neko to duboko nema. Kao što je neko ko je bio naš savremenik Mika Antić, koji nije išao u crkvu. Ali je rekao jednu od njegovih rečenica, pamtim, a ona kaže: retki su oni koji su shvatili slobodu granica i još ređi oni koji su shvatili granicu slobode. To je duboko pravoslavna misao. Sad, on takav kakav je bio, bojem, pa malo nasađen i nakrivo ko svaki lalo, pa onda malo on imao i nekih svojih momenta, ko zna kako je popu negdje sreo, pa se on sad s njim nešto isporečko i tako dalje. I on sad izgubio je tu crkvenost. Ne opravdava Miku to. Ali on duboko u sebi živio tog pravoslavnog čoveka kroz ovu jednu rečenicu koju sam zapamtio, a ima ih i još. Pa šta je onda hristolikost? Ono što glumimo na sceni ili ono što zaista životno živimo? Čekam te napolju. To Hristos kaže. Dakle, ono što živimo pravoslavno hristoliko, u svakom trenutku živimo, jer je to deo nas. Raj i pakao, to nisu destinacije. To je stanje. U kakvom stanju vas zateknem, tako će vam biti. Tamo gdje je srce vaše, tamo i blago vaše. Pa gdje smo orijentisali srce, tako će nam i biti. I to su onda odgovori šta je ko i gdje je ko. U jednom delu ovo pitanje ima i kompleksniji odgovor. Ali ostavit ćemo to onim umnim, mudrijim ljudima, mnogo mudrijim od mene, da oni to i objasne na taj intelektualni način.
Ja objašnjavam samo srcem, onako kako u srcu mome živi i to takav način i prenosim na vas mladi. Evo sad tebi odgovaram na tvoje pitanje. Hvala, oče. Još jedno pitanje. Zanima me sada, na primjer, često se dešava da ljudi za svoja dobra dela očekuju nagradu. Da li mi koji se eto trudimo da budemo pravoslavni, da očekujemo nagradu za života, da li je to ispravan pristup? Iako mi, naravno, kada činimo dobra dela, ne činimo ih da bismo dobili nagradu, nego ih činimo Hrista radi. To je jedno pitanje, a drugo pitanje jeste opet za one ljude koji nemaju Hrista kao vodilju u životu. Oni često očekuju tu nagradu. I često to bude kamen spoticanja da se dobra dela čine. Zato što nema nagrade. Dobro činiti da vam se ne dosadi. Oprostiti 7 puta 70. To nije 490, to je beskonačno. Zašto? Zato što raj i pakao nisu destinacije, nego stanje. Kako bi se ti osjećao, evo, daš mi 100 evra, koji su recimo zadnji tvoji 100 evra i ti meni daš prilog i ti vidi da ja sam nešto uvrnuo nosom na to. Dakle, negdje ja očekujem sad da ti treba dati još nečega, a ti dao sve. Unutar nas, kakvo je stanje? Zar ja već nisam dobio nagradu time što, evo sada imam priliku da s tobom razgovaram, ja kao sveštenik, imam tebe kao mog duhovnog sina i ti imaš ova pitanja. Zar moje srce već nije oradošćeno? Zar ja već nisam dobio predukus raja da mlad čovjek razmišlja o ovakvim stvarima? Jednom mladom čovjeku su potrebni odgovori na ova pitanja. I nisu samo ovo sad tvoja ljubopitljiva pitanja, nego znatiželjna pitanja koje od tebe definišu, utemeljuju, usmeravaju i tako dalje. Zar ja već nisam dobio nagradu? O kojoj nagradi onda ja još pričam? Ako bi moj život u Hristu bio usmeren da ja ono što radim, da dobijam nekakve nagrade, ja ću neprestano onda biti nezadovoljan. Jer ta nagrada ili neće biti dovoljna, ili neće biti u trenutku, ili oblik, način i svašta će mi nešto tu na nekakav način faliti. Dakle, ja zaista onda šta god i kako god i kakva god nagrada da se desi, vi neće biti ispunjen. Nije bogat čovjek koji puno ima, nego koji u malom zadovoljan. To je bogat čovjek. Nigdje Hristos nije osudio bogatstvo. On je osudio pristup bogatstvu. On je rekao tamo, teško je, ne nemoguće je, teško je bogatome ući u Carstvo nebesko. Zato što se ne odriče svog bogatstva. Zato što svoje bogatstvo ne usmerava. Zato što svoje bogatstvo, ne shvata to nije njegovo, nego da mu je Hristos dao, Bog, Gospod mu dao da on sa time raspolaže, sa tim pravilno raspolaže. Se pogledaj ovako. Bogat čovjek ima jednu odgovornost, siromašan čovjek ima drugu odgovornost. Bogat čovjek ima odgovornost da to svoje bogatstvo ne doživljava kao svoje, nego da ga pravilno rasporedi, da pomaže svim onima oko sebe. Zato mu je to dato. Da ima priliku da bude bogolik. Hristolik. Siroma čovjek da ne ropće na svoje bogatstvo i da dopusti na svoje siromaštvo, i da bogatome čovjeku ostavi priliku da on ima priliku da se spasava kroz svoje sozercanje, kroz svoje razmišljanje, da dobro rasporedi ono što ima. Svi su zadovoljni. I svi su već u bogatstvu već dobijenog. Šta nam treba više od toga? Onda se zaista zapitam, gdje misliš da je bilo ko u deficitu Hrista? Ja ne vidim deficit Hrista, ni u čemu. Ja samo vidim da li neko Hrista živi ili ga ne živi. Prepoznaje ga ili ne prepoznaje. Ali ne zato što Hrista nema, nego zato što mu je fokus u drugu stranu. Vidi. Saša, gdje si?
Evo me oče. A, izvini. Nisam... Onog trenutka kada se ja okrenem i ti nisi u fokusu, u mom fokusu, tebe nema. Za tebe je to kako me nema, tu sam čovječe, kako me nema. Zar istu stvar ne radimo i sa Hristom? Mi okrenemo glavu od njega i kažemo da on nema, on otišao iz našeg života. Imate onu prelepu priču, Stope u pesku se zove, ne znam da li znaš tu priču. Ne. Čovjek koji je bio vernik i tako dalje, sad da tu malo skratim priču da ne zamaram puno naše slušalce, sanjao je. I sanjao je i video je tok svoga života gdje ide sa Hristom. I tu su stope. U jednom trenutku svoga života on vidi samo jedan par stopa. I on kaže Hristu, Gospode, zašto si me ostavio? Pa ovo su najteži delovi moga života. A Hristos mu odgovara, sine, pa nisam te ostavio tad kad vidiš jedan par stopa. To je onda kada sam te nosio. Čoveče. A mi onda osudimo Hrista. Što nas je ostavio? On nas nije ostavio, nas je nosio. Kao što nas uvijek nosi. Kao i ja tebe kad sam se okrenuo nisam te vidio. Tebe nema. Tako ni nema Hrista. Dakle, Hristos je potrebit da nam bude skroz u fokusu, ali mi moramo imati fokus ka njemu. Ako nemamo fokus ka njemu, stvarno onda ne razumem naš život. Šta je smisao i šta je pravac i put tog života. Zato mogu slobodno da kažem. Ja zaista ne vidim ni jednog čovjeka, ni jedno biće, ni jednog živog stvora koji u sebi nema Hrista. Ako ga nemaš, zapitaj se gdje ti je pogled. Što kaže vladika Nikolaj, probat ću, neću uspjeti da citiram sigurno, ali onaj ko okrene leđa Hristu, taj je okrenuo čelo i lice grehu. Ne možemo da gledamo i u Hrista i u grehu isto vrijeme. Tako je. Naša je odluka gdje nam je na čemu pogled. ćemo biti. Tako je. Tako je. A da li greh može da ide sa dobrim delima i sa onim što znači biti dobar danas? Nema Gospod sa nama nikakvu problematiku. Mi smo ljudi, padamo, grešni smo. On ne pita nas, vidi ga kakav je, vidi gdje je pao, tu se valjaš. Nema samo nas pita, sine, a što ne ustaneš? On od nas traži samo da ustanemo iz toga u čemu se nalazimo. Samo to. On traži da mi imamo odabir. Da se gnušamo toga gdje smo. Pali smo. Grešni smo. Ljudi smo. Imamo nedostatke svoje. U smislu nemamo mi nedostatke da živimo zdravi normalan život. Nego imamo iskušenja koja padamo. Tu Gospod samo nas pita. Što ne ustaješ? Zašto ne ustaješ? Što se valjaš u tome? Ništa drugo. Adam je isteran iz raja. Samo jednu grešku je napravio. Kao greh. Razbojnik. Nikako dobro. Samo ima odabir. Adam opravdava, čak i osuđuje Boga. Nema pokajanje. Razbojnik ima pokajanje i traži od Gospoda, seti me se Gospodu carstva svome. Adama nepokajanje isteralo, razbojnika pokajanje uvelo. Prvi koji je ušao u raj nije car David ili bilo koji drugi od proroka koji su bili sveti ljudi, čestiti život. Ne, prvi ušao u raj razbojnik. Pokajanje. Toliko je pokajanje kod Gospoda biti. Ali ne možeš pokajanje imati kao trgovinsku meru, pa ćeš ti sad ću da nešto radim, a onda ću da se kajem. Pa to nam i to Gospod pokazao. Onaj bogataš kad je nakupio svoje žitnice, kaže, dušo moja, jedi i pij, veseli se, zaslužilo si, imaš svega. A Gospod mu kaže, bezumniče, pa još će danas ti uzeti anđeli dušu. Čije će onda to biti? Jasno nam pokazao. Nema trgovine.
Gospod od nas traži iskreno pokajanje. Ja bih se nadovezao jednim pitanjem, to jest mišlju, isto pokušat ću da citiram. Vladika Atanasije je sedeo kod, to nam je pričao na kustosu u Gračanici kad smo bili, da je Vladika Atanasije sedeo uplakan pored freske ulaska tog razbojnika u raj. I molio se Gospodu i rekao je, Bože, ako je prvi koji je ušao u raj, da taj razbojnik valjda ima i spas za nas Srbe. Da, to je potvrda ovoga što smo pričali. Da. Jer imate Svetog Savu, koji nam je pokazao kako se verom živi. I imate Lazara, koji nam je pokazao kako se za veru mre. Ljudi, jel mi stvarno mislimo da imamo pravo biti drugačiji? A hteti se zvati njihovima. Kako? Kako? Kako peder onda može da bude na tom istom mjestu? Može, ali da se pokaje da kaže imam borbu sa sobom. Ok. Ali da je to normalno, da je to nešto što se mora ili treba prihvatati zbog nekih normativa evropskog čoveka ili shvatanja te Europe, onda ja hoću da budem taj najniži onaj Balkanac koji nema nigde mesto, koji nikom ne treba. Ja odabiram da hoću da budem taj onda. Čak i da ako treba mene kao takvog strpati u neki geto da bi svi ostali živjeli, a da im ja ne remetim njihov prosperitet i boljitak. Evo ja sad potpisujem da ja hoću živim u tom mom getu. Jer ću tada shvatiti Miku Antića šta je sloboda granice i granice slobode. Mi nemamo alternativu. Nama je sve izdefinisano. Vi uzmite da je Sveti Sava Bill Gates onog doba, ako ćemo u tom materijalnom svijetu, i da on to sve ostavlja sa strane da bi cijeloga sebe, kompletnoga sebe dao Bogu i rodu. Pa šta to nama daje za pravo onda da mi sa tim nekim pravom budemo drugačiji? Kako možemo, kako smemo da budemo drugačiji? Na osnovu čega? Pa i zašto? Što bismo mi to bolje onda gubili za neko čak bolje koje ne znamo ni da objasnimo? Nikakvo je, ni šta nam se nudi. Ovdje sve bolje imamo. Jasno i izdefinisano. Imamo brušeni, imamo nebrušene dijamante. Ako hoćeš nebrušeni, ideš na planinu, kao što je to išao monah Kalist i tako dalje, takih još ima u našem narodu. Ideš tamo i budeš nebrušeni dijamant, kao Stefan Karejski, na onoj Karolji gore gdje je bio. To je nebrušeni dijamant. Hoćeš da budeš nebrušeni dijamant? Krst, pa napred. Ali taj krst, ne možeš ti ga, ja ću biti nebrušen dijamant, ali ovako. Pa to ne more, ovo je provereno, ovo nema alternativu. Nama ne treba, znaš, možda je to, možda bi moglo, mi Srbi nemamo to. Mi nemamo trenutak da sebi objasnimo možda. Mi nemamo možda. Mi imamo tako. Ako hoćeš. Nigde ne piše moraš. Ali ako hoćeš Srbinom se zvati i Srbin biti, bez pravoslavlja i svetosavlja nema Srbina. Mogu ja da prihvatim da postoje Srbi islamske veroispovesti. Da, tako je bilo i tih Srba. Ali oni imaju svoj put, svoj oblik. Jesu oni moji Srbi, ljubav prema njima apsolutno stoji. Ali životna destinacija ne može nam biti ista. Oni svoji, mi svoji. A naši su. Ali ako ti Srbi u takvom životnom opusu želimo biti nebeske Srbije, koja nije mit i legenda, nego stvarno nabrajamo imenom prezimena. Evo da odeš u Knićanin, u Perlac, ti tačno znaš, u ovoj kući živi taj, u ovoj kući živi taj.
Tako isto odeš u nebesku Srbiju i tačno znaš ko je u kom stanu. Idite tamo gdje su vam pripremljeni stanovi. Šta je nejasno? O čem mi sad treba još da dvojimo i da razmišljamo, blesimo glavom? Sveti Sava odabrao da svoj krst uzme i posveti sebe celoga Bogu i rodu. Car Lazar jasno je izdefinisao nebesko za vijek vijeka, zemaljsko za malena carstvo. Nebeskom ću se carstvo privoliti. I ti da Kosovo je Srbija, Lazar je živ. A ne bi ja to nebesko daleko mi do, ja bi ovo zemaljsko. Ti si završio s Lazarem. Naravno da je za nas Srbe ima spasa, jer je razbojnik ušao prvi, jer Gospod nikog, a da je pokajan, nije odbacio. Nikog. Ne postoji taj. Pa Gospod je i Judu spasavao, ali ga nije čuo. I da Juda je imao pokajanje unutar svog bića, mi bi imali svetog Judu. Danas nemamo ga. Njegovim odabirom. Ja toliko. Hvala vam što ste pričali za Poklonik RS. Nadamo se da ovo nije poslednji put, s obzirom da jeste prvi. Pa ako imate neku poruku za kraj, da li se isplati biti dobar? U kratkim crtama. Ne samo da se isplati biti dobar po ovom svemu što smo pričali. To više nije dvojba, to je odabir. I to apsolutno nema alternativu. Ako dobar znači biti u nebeskom carstvu, onda to nema alternativu. Što je Dostojevski jednom rekao. Kada bi se i svi odrekli Hrista i krenuli za nekakvom istinom, pa to možda i bude istina, ja bi opet izabrao Hrista. I to je bilo za kraj. Hvala oče.